da sad pričamo o modernom HR-u u smislu za Znači, lijepi pozdrav i sa moje strane svima koji ste danas došli tu sa brigom za ljudima. Dobro jutro, dobar dan. Hvala vam što ste nam se odazvali na ovaj poziv u ovom broju. Čuli ste da su ekonomski odnosi. Ne treba mnogo da trošimo vreme, ali evo, ovo je moj pozdravni govor. Hvala vam, želim uspešnu konferenciju. Poštovane dame i gospodo, moje ime je Tine Kračun, ja sam direktor ISR-a, Instituta za strateška rešenja sa sedištem u Ljubljani i baš mi je drago da vas danas pozdravim u Beogradu. Dalje želim da se zahvalim BIP institutu, Tamari i Maji i mojim suradnicima Špeli. Toga što zaposleni danas traže da se nekako sve više brine. Odlično, hvala. Dejan, jedno pitanje za kraj. Jer su ambasade i, recimo tom, uprava počela da se bavi well-beingom i tim mekim temama za svoje ljude već? I u tom well-beingu šta ja vidim, šta je najbitnije, da kao HR da nađeš odgovorne pojedince kojima možeš da veruješ. Da se prebacimo na to drugo temo i drugi panel. Pa ja bih samo dodala da ja mislim da ta vrsta benefita postaje sve atraktivnija. Pa manje više kako je Marina rekla, mislim da nakon COVID krize ćemo svi biti mnogo više usmereniji